istoriji našeg sporta, zabeležena kao sportistkinja koja je osvojila prvu olimpijsku zlatnu medalju za Srbiju kao samostalnu državu. Prethodnu godinu završila je na prvom mestu rang liste Svetske taekwondo federacije, izborila je vizu za sljedeće olimpijske igre u Riju, Milica Mandić. Srpska reprezentativka u taekwondo Milica Mandić rođena je 1991. godine. Iz matičnog kluba Galeb doletela je na olimpijske igre u London, gde je osvojila jedinu zlatnu medalju za Srbiju. Te 2012. godine cela nacija je bila ponosna na nju, a olimpijski komitet ju je proglasio najboljom sportistkinjom. 2013. osvojila je zlatnu medalju na otvorenom prvenstvu Španije u Alicanteu, kao i srebrnu medalju na mediteranskim igrama u Mersinu. Uspehe je nastavila da ređa i 2015. godine. Sa evropskog šampionata u Baku vratila se sa srebrom oko vrata. Uprkos povredama uspela da osvoji bronzu na Grand Prix u Manchesteru. Milica studira odnose s javnošću, a nakon sportske karijere volela bi da se okuša u novinarstvu. Pa dobar dan i hvala ti što si došla kod nas u Tako stoje stvari. Stvarno mi je veliko zadovoljstvo što si danas sa nama. Ti si počela sa, kao zaista dete, sa nekih 10 godina. I evo videli smo ove prizore, tebe kako osvajaš zlatnu medalju, tebe kako imaš tu privilegiju da pevaš našu himnu. Je li to od uvek bio tvoj san? Pa da kažem, jeste privilegija pevati himnu Srbije i to je za mene najlepši osjećaj koji sportista može da živi, pogotovo na, da kažem, na olimpijskim igrama koje je najveće takmičenje na svetu. Tako da, kad sam bila mala, ne mogu da kažem, nisam sanjala, da kažem, toliko velike snove. Bila sam tu, roditelji su mi podržavali, išli smo takmičenje po takmičenje, dok jedne godine iza mojih leđa, da kažem, trener nije pričao sa mojim roditeljima i rekao da preda mnom stoje velike stvari. I od 2008. počela je saradnja sa psihologom, sa kondicionim trenerima i sa mojim trenerom Draganom Jovićem, koji je jednostavno nastavio da ulaže u mene, da me podržava, da me bodri iz juniorske u seniorsku karijeru. I otprilike od 2008. mi se spremamo za olimpijske igre. Tad je počeo taj san. Tad ste svi shvatili da su te stvari ostvarive? Pa jeste, zato što tad sam prešla iz juniora u senior i u juniorskoj i seniorskoj godini bilo je prvo moje evropsko seniorsko prvenstvo gde sam završila kao peta, izgubila sam u borbi za medalju i nakon toga osvojila bronzu na svetskom juniorskom. Sad malo je teže bio prelazak u seniore, ali tu je došla i prva medalja onda 2011. sa svetskog prvenstva i nakon toga, da kažem, počela su surove pripreme za kvalifikacije, naravno, a posle za olimpijske igre. Da, i kako si ti doživjela tu tranziciju i taj jedan prelazak u svet profesionalnih sportista, gde zaista život je podređen tome? Pa imala sam tu privilegiju da trenam sa tadašnjim prvim timom gde sam bila najmlađa i to mi je dosta pomoglo jer kad sam videla za mene jednog Bojana Bjelića koja je tada bio najmlađa. Da si, izvini, tada bila jedina žena u seniorskoj našoj reprezentaciji? Nije, tada su bila. I da si trenirala sa muškarcima? Uvek trenam sa muškarcima, ali tada je bilo dosta devojaka. Malo pre smo pričali o Tanji Tansković, tu je bila Tamara Gorjup, Maša Vlahović. Bilo je dosta devojaka u mojim početcima, da kažem, seniorske karijere, ali bilo mi je nekako lakše jer sam imala na koga da se ugledam. Posle par godina dosta njih je prestalo pošto su bili stariji od mene i tada sam ostala jedina devojka koja je trenirala sa muškarcima. Stvarno to je na neki način i toliko dobra stvar. Brži su, jači su od mene, imam sa kim da radim, a sa druge strane malo loše jer žene nisu baš toliko brze, nisu toliko jake. Tako da pravili smo balans. Da, ti si pričala u intervjuima da su se tvoje kolege zaista trudile da podržavaju tvoje konkurentkinje i da su negde gledali kako se one bore i da su se trudile da na tim treninzima se ponašaju kao što bi se one ponašale. Pa jeste, jedan je bio Španjolka, jedan je bio Ruskinja, jedan je bio Meksikanka, stvarno trudili se, gledali smo zajedno borbe mojih protivnica, trudili se da rade kao one, ja sam spremala taktiku protiv njih i bukvalno tako smo se spremali za kvalifikacije za olimpijske igre. Kakav je to život, Milice? Stalno kada pričamo o sportistima, govorimo o tim odricanjima, govorimo o jednom životu koji je stavljen u funkciju sporta, stavljen u funkciju što boljeg rezultata, jer to je tvoj posao. Kakav je to život? Pa za mene je ovo najlepši život. Iskreno, ne bi se menjala jer znam da sam ja ovo izabrala raditi ono što volim je, mislim, privilegija u današnje vreme i stvarno celu sebe sam dala taekwondo, planiram i narednih par godina isto toliko da dam jer meni sva ta odricanja kao što su, ne znam, izlasti sa društvom,
da popijem piće, jednostavno odlasti u bioskop ponekad, neviđanje porodice, jednostavno to je deo sporta i deo uspeha. Svi ljudi koji me okružuju su navikli na to, podržavaju me maksimalno i mislim da nemam za čim da žalim, jer ipak kad stanete na postolje, kad imate tu privilegiju da pevate himnu, ništa ne može da se meri s tim, nikakvo odricanje. Kako izgleda tvoj dan? Treniraš li svaki dan? Treniram svaki dan dva puta dnevno. Dva puta dnevno? Dva puta dnevno, da. Pa pre podne i jutarnji trening počinje u 9 sati, zavisi kako kad nekad u pola 9. Treniram kod profesora Dušana Ilića u Profeksu. Nakon toga slijedi ručak, mala pauza, u 4 je trening u tekvondo klubu Galeb sa Draganom Ljovićem. Koliko taj trening traje? Pa zavisi kako kad, sat i po, nekad od 2 sata, zavisi od dela priprema. Znači 4 do 5 sati svaki dan, ako sam ja dobro. Pa 4 sata otprilike, nekad i malo manje, ako se približi takmičenje, onda se smanjuje broj treninga, radi se malo eksplozivnije, brži trening, sat i po maksimum, ali zavisi kako kad. Imaš li jasno određenu ishranu? Imam, tu je profa dosta striktna, pogotovo ako pogrešim. Nema slatkiša. Naučila sam od prošle godine prilike baš da se regulišem sa slatkišima jer ipak volim da jedem. To je bilo teško. To mi je bilo najteže, iskreno, ali sada mi ne pada toliko teško. Znam, imam svoje ciljeve, tako da tu je profa da me uvek se zove, da mi kaže kad, šta, kako treba da se pojede. Ja bi se sada vratila malo na tvoj klub, na Galeb, na tvog trenera, na sve tvoje kolege. Malo čas smo se dotakli toga koliko su oni imali želje da ti pomognu, neke od tvojih muških kolega, tvoj trener koji te prepoznao, koji te vodi sve ovo vreme. Kakva je to atmosfera koju vi imate u klubu? Zato što deluje da je zaista posebna. Jeste, posebna je, to je porodična atmosfera, da kažem. Ja sam u tom klubu 13 godina i od tad i ja i moja porodica se osjećamo kao da je to deo nas, i jeste deo nas. Ipak kad uđete u naš klub kod Zire, piše kuća tekvondoa, dom šampiona. I kad dođem tamo, stvarno se ja osjećam mog trenera Dragana Jovića kao člana moje porodice, tako i ljude tamo. Jedan od trenera Uroš Todorović me je krstio pre 4 godine. Tako da, stvarno, kad uđete tamo, osjećate posebno tu smeru, vidite kako roditelji pričaju o svoje deci, gledaju treninge, jednostavno uživaju u svakom treningu, uživaju onome što im deca dobijaju svakodnevno u tom klubu. I da to nisu samo reči, pokazuju i to kako oni tebe bodre kada si u inostranstvu, kada si na velikim takmičenjima. Priča mi kako to izgleda. Pa, prvi put sam bila svesna toga na kvalifikacijama. Za olimpijske igre? Da, kvalifikacija za olimpijske igre, to je bio januar 2012. godine i pričali su kako su se svi skupili taj dan da gledaju zajedno moje borbe. A prvi put sam imala priliku na olimpijskim igrama da vidim kako je to izgledalo. Pošto smo bili u različitim stanovima trenerija, dan posle osvajanja medalje, uzela sam tablet ovako da gledam i videla sam moje roditelje, najbliže kolege, sve ostale trenere, kako su se zajedno skupili i gledali i navijali. Meni su istog momenta suze krenule i trčala sam trener da mu pokažem i ako naš četvoro, pošto su još dva trenera bila tamo, stojimo i plačemo, ne možemo da verujemo, da vidimo koliko ti ljudi nas vole, podržavaju, koliko su srećni zbog našeg uspeha. Šta tebi znači ta emocija, ta ljubav koju dobijaš od njih? Mnogo mi znači, prvenstveno zato što imam divnu porodicu, sestra moja koja je trenutno isto radi u klubu, je deo mog kluba, otac, majka, baka isto, jednostavno njihova podrška mi je najbitnija isto, tako kao tekvondo klub Galeb. To su stvarno neverovatni ljudi koje, da vidite, prate nas iz dana u dana, svakom turniru, oni nalaze live stream da gledaju i podržavaju i uvek šalju poruke, podrške. Treneri, momak sa kojim treniram isto, dosta mi znači da možemo zajedno da putujemo, da osvajamo medalje. Svaka ta emocija je meni dosta bitna. Ono što je interesantno jeste da je kao rezultat te jedne takve podrške nastala još jedna karijera posle tvoje. Ja govorim o tvojoj mlađoj koleginici Tijani Bogdanović. Ona je gledala tvoje mečeve, pratila je tebe tokom olimpijskih igara u Londonu, baš kao i svi ostali u klubu i maštala je da jednog dana i ona krene tim putem. I evo je danas. Evo je danas Tića, je stvarno jedno izuzetno dete. Kad pogledate devojčicu koja ima samo 17 godina, a iza sebe toliko turnira i toliko medalja. Znači, sa 17 godina biti treći na svetu u seniorskoj konkurenciji, osvojiti olimpijsku normu, doći sa 100. mesta olimpijske rang liste na 17. za samo godinu dana, mislim da to ne može svako. Naravno, uz pomoć Dragana Jovića koji prvenstveno mene izguru, evo sad dolazi i Tiće. Znači, prvenstveno nije reč samo o talentu, već je reč i o stručnom timu koje bukvalno radi zajedno sa nama, gradi nas iz godine u godinu i to se stvarno vidi po Tijani Bogdanović. Da, stvarno joj želimo karijeru kao i tvoju, obema, naravno.
Ti si, Milice, poznata kao osoba koja ne voli mnogo da priča o sebi privatno, voliš da pričaš o svojoj sportskoj karijeri. Međutim, doživala si to da te zlatna medalja na olimpijskim igrama zaista izbacila u žižu javnosti. Svima si postala neko koga smo gledali na tom postolju, neko kome smo se divili i odjednom smo hteli da znamo sve o tebi. U kakvu je to situaciju tebe stavilo? Pa, da kažem, na neki način sam bila i pripremljena to. Dosta sam pričala o treneru i sa psihologom o tome šta će biti nakon olimpijskih igara. Oni su na neki način i znali to, pripremali smo se na zlato, ali u tolikoj meri nisam bila svesna da će se to desiti. Jednostavno, taj period od avgusta do decembra mislim da su mi iscedili, da su sve saznali o meni od kad sam se rodila, bukvalno pa do 20. godine. Ali na neki način jeste prijelo ili nije. Nisam navikla na tako nešto odjednom da od anonimusa, bio sam poznata ljudima koji su u sportu, koji su taekwondo, a nakon toga da budem poznata čitavo iz Srbiji, da svi žele da znaju nešto o meni, malo me par puta dovelo u neprijatnu situaciju, neke stvari koje možda nisam htjela da pričam, pitali su mi tako, ali dobro, trebalo je to preživjeti, naravno. Da, sportista da bi bio uspješan u sportu mora da bude stabilna ličnost. Koliko ti je to negde pomoglo da ostaneš stabilna i u jednoj takvoj situaciji koja zaista nije jednostavna? Nije vidi jednostavno. Neko ko to nije doživeo. Nije jednostavno, stvarno, kakve ljudi imam pored sebe, uvek su se trudili da me usmere na pravi put. I tako je bilo i posle olimpijskih igara. Počeš od porodice, trenera, psihologa i celog stručnog tima. Uvek sam se konsultovala sa njima šta treba, kad i kako. Jednostavno, vodili su me pravim putem i izašli smo nakon toga. Da kažem, 2013. godina sve se stabilizovalo posle toga i nastavili smo da pravimo rezultate. Da, taekwondo je vrlo specifičan sport, borilačka veština. Da li ljudi kada te gledaju onako borbenu i agresivnu, kakva moraš da budeš da bi bila dobra, preslikavaju to i na tvoju ličnost i doživljavaju te, mislim naravno na ljude koji te ne poznaju dobro privatno, i preslikavaju to na tebe kada te upoznaju? Imaš li utisak da je tako? Pa imam utisak, dosta ljudi imaju tako prvi utisak u meni kada me vide na televiziji, ali kada mi ide uživo kao pa ti nisi tako baš i uživo, izgledaš dosta nežnije, mirnije. Ne mora svaki deo da se preslika, stvarno ja volim to što radim i znam kako treba da budem u borbi, da li je to agresivna ili da budem strpljiva, ali nisam tako u privatnom životu, ne treba sad da me zamišlja ljudi na ulici kako se širim, kako treba da se zakačim sa svakim koga pogleda, koga me mrko pogleda, ali dobro, mislim, prvi utisak uživo je dosta drugačiji. Ono što je također jedna velika čast koju ste doživjeli ti i tvoji treneri jeste da ste primljeni u kuću slavnih taekwondoa u Las Vegasu, tako? Da. Kada se to desilo, kako se to desilo, koliko ti je to važno? Pa to je bilo, mislim, kraj 2013. smo dobili poziv, inače stvarno nisam očekivala da 22. godine uđem u kuću slavnih, ali kad smo saznali kriterijume, jer to je prva i jedina zlatna medalja u našem sportu na ovim prostorima, na Balkanu, a i šire. I zato su nas pozvali, mene kao takmičara i Dragana Jovića kao treneri. Stvarno mi je mnogo značilo biti tako mlado u kući slavnih, je za mene bilo neverovatno. Da, pa jeste zaista neverovatno. Dobro, umeđu vremenu pripreme za Rio su u punom jeku, ti si se plasirala, međutim taj ceo proces nije bio jednostavan. Prosto desilo se par pehova, desilo se za tebe i par povreda. Da, prošle godine, da kažem, obeležile su dosta povrede. Zaista sam zahvalna što je sad, da kažem, sve počelo kako treba. Jer prošle godine išli smo za turnire na turnir i bio sam zadovoljna svojim nastupom dok se nije desio prvi prelom šake. Ajde, naravno, posle toga oporavak, pripreme za svetsko prvenstvo i onda je puko trbušni mišić 10 dana pred svetsko prvenstvo. Ali ipak, stvarno želja nam je bila da odemo tamo, da se takmičimo. Imali smo stručan tim pored sebe, tu su bili doktor, fizioterapeut. Sanirali smo to koliko smo mogli 10 dana pred svetsko prvenstvo. I ti si uspjela da izguraš takmičenje? Izgurala sam takmičenje, pobedila sam dve borbe, izgubila u borbi za medalju, završila kao peta. Što ne mogu da kažem da je neuspeh. Ipak sa povredom trbušnog mišića, koliko god smo i želeli medalju i želeli da budemo na postolju, stvarno u tom momentu nije bilo moguće. I nakon toga na evropskim igramo još jedan prelom šake. Neverovatno, ali dobro, šta je tu? Mislim, posle 13 godina bavljenja sportom došla je, da kažem, na red i ta godina i povreda, ali izgurali smo sve zajedno. Stvarno, završila sam kao druga na olimpijskoj rang listi, kvalifikovala se za olimpijske igre. I to je to. Kako izlaziš na kraj sa takvim trenucima?
Mislim, ti se sada smeješ, naravno, rezultat je dobar, kvalifikacija se desila, sve je u redu. Međutim, sigurna sam da ti trenuci kada doživiš povredu, koja verujem da je jedan od najvećih strahova za svakog sportistu, i kada doživiš poraz, da to nije jednostavno. Nije, stvarno mi nije bilo jednostavno. Par puta sam malo, da kažem, potonula u to, jer ipak nisam mogla da verujem da mi se tako nešto dešava tri puta za redom. I pored rezultata koje smo imali, pored želje koje smo imali s takmičem, to jednostavno u tom momentu nije bilo moguće. Ali kao što sam pre toga naglasila, stvarno imam divne ljude koji me uvek raspolože, daju mi nadu, uvek mislimo na neko bolje sutra koje će biti tome kvalifikacija olimpijske igre, tako da samo sažaljenje, stvarno najgora stvar koju mogu sebi da uradim, da. I to mi nisu dozvolili. Pa odlično. Milice, hvala ti mnogo što si bila danas sa nama. Mnogo sreće u Riju. Ja ću ti poželiti da ponovo zapevaš himnu. Videli smo puno. Kako je lepo i punog srca pevaš. Hvala još jednom. Milica Mandić je bila gošća emisije Tako stoje stvari u današnjem intervjuu.